kako se zoveš, odakle si i koliko imaš godina? Ja se zovem Gušlo Pero, 47. godište. Rođen sam pod Ključa u selu Donja Maratkov, Gušlovi. Kaži ti nama, od kada se ti baviš ovim veselom stočarstvom? 40 godina. 40 godina? Da. To bi je čača čuo, pa ja nastavio i tako. Pa kaži nam malo o toj težini posla, a i stvarima koje su dobro kada je taj posao u pitanju. Pa nije ovo loš posao, samo ja sam već stariji čovjek, obolio sam, babe nemam, djeca otišla od mene, tamo žive kod Novog Sada, ja sam ovdje živim gdje sam se rodio i tako. Ipak ti nekako djeluješ da si zadovoljan tvojim životom. Pa šta ću, ja moram biti zadovoljan, moram raditi. Noko mi ide, au, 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 Miško, Miško, ha, lije, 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 ha, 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 Miško, Miško, ha, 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 ti će vuk, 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 pa nešto, vuk, vuk, ha, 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 hap, hap, tambura, hap, hap, tambura, ha, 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 ha. Ja da pitam za jedno selo, ja tem ne mogu ispitati tri dana. Da ja tem pitam za jedno selo. Za jedno selo. Koje je selo Vuk? Ovo je selo Bivac. Tu vidiš, ima ovo, ima čovjek i profesor tu sa fakulteta, poljoprivredni fakultet. Što je profesor. On je srećom za mene to djela. Ali bačo, ja sam nekad znao kakvi. Samo sad ima ova sitna gaća, ne, čekaj. Sad ćete naći drvo koje, evo, sad ćete budite naći. Sad ćete budite naći, evo, evo. Sitna gacija. Što ću uzeti? Nema naroda. Niko se ne rađa, ništa nema. To je selo ništa. Evo li stravi. Ljudi, neće niko ovce, neće niko krave, neće niko kokoši. Kaj nema računa. Srećom ovaj čovjek voli čele. Ajme naj koliko ima čeljnjaka vođe, to je čovjek profesor, ali ima od toga nešto. Kaži ti me što se ovaca tiče, kakva je paša ovdje? Ja sam zadovoljno, vidiš, evo sad, eno i momke, onoj Agabeć i Raga tamo vidiš, sinoć noćio, evo vidiš, ovdje ja sad, ja sad mu prije. Ja mislim da neću, Maja, u Dobrinju, naići, pa vidit ću što ima, ima, nisu neki janci igoja, ali moje janje moraju da teče dvoje. Ja sad i sve da fari, što ljudi fare svoje. Imam neke kravetina, neke bušetina, neke. Šta je ono, Pero, što je najteže kada je u pitanju čuvanja ovaca? Čuješ, znaš šta je najteže? Najteže je što se nema ovo kuda čuvati. Kad je sve podorano, ljudi siju, oru i moraju to raditi i tako. Znači, dosta to ljudi brane zemlju, a ona propada, ne rade, a brane. Brane ljudi bez veze. I tako. Reci mi, od kada si sa Vujicom? 3 godine idemo zajedno. Ja i Vujica. Čuvam ovdje 3 godine. Pa nije to ni malo, što znači da se vi fino slažete. Slažemo se, još se nismo jedno drugom riješi, rekli. Malo volimo, malo volimo popiti, ali sve ide u redu i na vrijeme. Šta se najčešće popije, Pero? Popije malo pive, malo rakice, malo je. Ali glavno, ide u redu sve. Znači, vi popijete, a ipak posao ne trpi. Da, ništa ne stoji iza nas. Sve mora biti na vrijeme, takvim pahli, kod nam je 20 godina. Samo nek me puste mene, nek mene puste i kraju. Kad ih gleda čovjek, kad je zbile se, nek on ih prebroji, kad ajmo ih navesti i nabroji, ajmo ih navesti nabroji.
Obnoć nemam ja tore, viš nema tore. Reci mi kad ti je posljednje janjenje bilo i kako je to proteklo? Dragi Miroslav, moje janjenje od kuće do kuće. I uvijek, evo sad se ovo što s prvije vaca pojelo, to sve je opet mrkalo kako. Uvijek ima janjenje. Petra, ajde gore dođica, eto viš imam žito gore. Ali neće, no viš, nemam ja tora, ja ni, imam tora, ali nisam ga nosio, jebik, da bi ja mogu. Kako noći u ovce, jer ne budu u toru? Ne bude, ja nisam ni nosio tora, ja nisam ni ne treba, one miruju kaka. Evo, vidite sad po ovoj, posnijemit vamo, kod budu. Pa onda, znači, tvoje povjerenje u pse je veliko? Sigurno, 100%. U moje pse i u ljude vođe, znam sve jednog čovjeka po glavi. Kakvi su ovdje ljudi što se tiče dobri, tog sigur, samog gostoprinjstva? Sigurno su dobri ljudi, prva klasa. Ali nemam ljudi bez Orahove. To, kaže, što vojica u Orahove? To su ljudi, moji ljudi. Kaže, to, tamo smo smanili, to su moji ljudi. Ja imam sad tamo, ja sam ako mogu se probiti tamo do Orahove. Ako mogu, jer ljudi su zaorali. Ja do Orahove kad dođem, tamo su moji ljudi. Imam Ašima, imam, ja, kako je gdje, ja moram biti koji kod svoje kući. Vidim, Pero, hvali vaš odnos ove tri godine kako ste skupa. Mirović kod Rađena Koridu i ti ako sin. Bog da, ako Bog da. Otiću. Kod Rađena Koridu i maloj svojoj dragici na svadbu, obavezno. Kod Rađena Koridu i kod male dragice na svadbu. Znači, direktno iz čizama u cipele i malo da se izvede. Uzet ću jednu rolovu u sebi. Jednu rolovu. Kad košišan, bit pola ua. Još i ako pola glave reći aj zdravo da bi djelja diko zaljubljena, šta će? Ima svega, Bože pomozi. Koji je, Pero, najteži dio dana? Uvijek, najteži kad trebaš ujutro uoče ići. Uoče njih trebaš ići gdje spavati, gdje noćiti. Treba tražiti drva, treba ložiti vatru, treba šeći grana da prospremo. Treba ovce naraniti. Treba ih spakovati da ne idu u tuđe žito preko noći. Znači ipak najteži dio je premještanje. Najgore premještanje i uoče. I kiša je zlo. Lošo vrijeme. Reci mi konkretno na ovom prostoru, ima li vukova šakala? Ima šakala, puno ima, puno. A vuka baš i nema tako, ali šakali. Imamo dobre kereve, pa im ne daju prići. A da nije kerova, Bog da šta bi bila. Znači, pored čuvanja da ovce ne odu zijan, treba ovce sačuvati i od tih životinja. Treba tuvati, treba i dežurati preko noći. Znači, čuvati ih od zvijeri. Od zvijeri, da. Ma Bože, pomozi. Vauli one ničke. Nekaj, Pero, nekaj. Ja ni moj Pero, ja danas. Pero je stari čoban. Ma stari, iskusni čoban, šta će, ja niče, šta će. On se bori koliko more, on je pa, mađi od mog čače tri godine, ali se bori šta će, on to voli šta će. On što zaradi, drugi ga popljačka, kaže neć para, ali prije uzao nek što je ovaj pružio pare. Nek što je rekao neću. Nikad nije rekao neću. Kad čim je opet da se teže po džepu, ruke su istunene, kaže op, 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 opčina, ja sam stari momčina. Džepe, bio džeparoš, kaže pipa, gornik džeparoš, ovaj ga pipa, ali ovaj ga uzmaj džepa. Znači, dobro. Koliko ti znači to što je Pero stari, iskusni čoban? Pa ja Pero volim koji svog čaču. Ne znam, on zna moju žicu da sam ja ljud, pogar, ali kad bi ja rekao Peri, uskoči u vodu da se utušiš, sigurno se utušio. On zna da ga kak, meni čovjek odzvuo. Njega da je našao ubijom čovjeka, ali ja svog Peru Detića, ja njega zovem Pera Detlić. Ja Peru Detića volim kakav. Ja, on voli Janik, njega tuši, ima srce. I on, Janik, vidite, rekao, sada Peru, kaže, tuši me, lezi. Kaže, ne me ležete, onda pripazi. Kad osjetiš da te bolje
onda le zajađu, za mene zovem pa usam. Dobar je moj Pero, deti. Kažeš da oba, onako, s vremena na vrijeme malo i popijete tog alkohola, desi li se da vam primanjka pa da malo se i posveđate? Nikad se još nismo posveđali. Znači, kad ima za jednoga, ima i za drugoga. Ima ljudi kriju. Čigo ja kriju ljudi jedni od druge. Nikad nisam kriju. U nas, ako je mali Vlahovec, jedan, pola, kaže, pet čašica, kaže, bađo, podbije i po, imamo. Kaže, popiti, ne daj Bože. A ja nekad uštekam, pa on nekad voli jednik. Ne voli pivo. A ja uštekam, rekao, evo buras. A joj, kaže, dobro je. Ali zato ja njega volim, on, kak, eno vidiš, on je očeo za osam, nikad nije rekao i nikad mi je teško. Ne mrem ja pored svoju i njegovu sposobnost, čigo ja ne mrem pored sposobnost. I kad meni kaže čovjek, nema ovaj od toga uslova, ima druže uslova, imaš zarade, samo ljudi neće da radi, čigo ja. Neće narod da radi, ovo i mi pare. Sad smo ja će osam i po maraka. I kad ih prodaš sad, kaže, nema uslova. Pa kako nemaš uslova? Ja bi se kupao svaki dan. Ja sam bio u zatvoru, bate, zbog budale, ja bi se kupao. Znao sam se kupati po četiri puta. Sad ne kupam. Skoro sam se kupao jedan put. Tri puta, rekao, ko je pustio septičku majku mu? Jebe, kad ja vidim, počela na bistavu da rekao, izgleda u redu od druge. Vidim što kaže moja pokojna baba, škripi i kosa, rekao, u redu, sad je okej. Okay. Srećom ja u zidu, ja bilo neka špaga u kupatlu, a sad ima se u zidu, dok ja se znađo, dobro je, rekao, dobro sam prošao. Jebog, dobro bili ti koje, svako dobro, živla tvoja porodica, sve živlo. Reci ti meni, s obzirom na tvoje godine i samoću, ako bi se našla pogodna prilika, da li bi se ti oženio? A joj ne bi, brat. Ona mi ne treba. Da sam mlađi 10 godina, možda ne sam bila nakon. Ostao sam sam, bačo. Djeca otišla od mene. Sam. Ovo moram čuvati, zato što treba mene. Nemam penzije, nemam nikva primanja i tako. Reci mi, koliko djece imaš i gdje su oni sad? Imam dvoje djece i troje unučadi. Dođu li oni gore kod dođu, tebe na manjaču? Dođu, ovako kad ja prodam janje, ovako, pa dođu malo, treba im para, pa treba i koje janje speći, tako. Pa dobro, svojima to nije ni da, dobro, nije da, ni problem. Da, red je to. Vujo, kod tebe su psi podijeljeni. Imaju ovi koji čuvaju noću, a ove vraćalce, da. Oni čuvaju po danu. Dobro, seko, to su časni psi što čuvaju po noći, a moji su po danu. Pa su moja časa podijeljeni. Šta ste, kerove podijeli? Podijeli kerove. Bila je očevinska rasprava, rekao časa, ovi su tvoji, ovi su moji. Šalim se, to znači. Ma znam da se šališ, a uloga vraćalica je ogromna, oni zaista, zamjenjuju, jedna vraćalca zamijeni po nekoliko čobana. Neći valjaju pet maraka, neći ni jedne marke. Baš ko ovo, ima ljudi, ja znam čovjek koji je izdruo na poligon, on nema teske. A ti dobro to snimi, ima travi, neko imaju paši. Neko je došao 1. novembra, a neko 1. decembra je došao na poligon. Ili neko đura, moje neće ovdje. Reci ti meni, Vujo. Ti ovaj posao radiš već godinama, da li si se ti pomalo i umorio ili si ti naumio ovako raditi dok si živio? Nisam se umorio. Ja, dragi, cigo, ja sam odmaram kod ovoga i bihova budača. Samo da mi još bihova da i prosim opet kod mrkonju. Imam dva ona, čokljina. Ako budu nešto, vidit ćemo. Samo kod Čamila ću progled svoje junce. Kod Čamila utapći jedna praćeća. Samo kod njih dvojice pogledaj kako su junci u njih i onda ćemo dogovoriti. Džabeć bos kod njih, ali ću vidjeti kako smo junci. Džabeć bos kod njih, ali da vidim, ali njive šampione da vidim ja. A ovo za mene svijetnje, eno vidiš, paši. Ima ljudi to ne voli. Kaže, uvaca voda. Pa kako će tu uvaca voda, nisi luda, nisam ja guska. Ja čego ja nisam guska da ležim u vodi. Ja volim čuvati ovce na kopnoj zemlji, vidiš ti, ima tu trave, neko bišu.
kaže, gdje ti sad? Kaže, ovo zaurano, pa vidiš ti oranje, a ti recimo mujic, da li ti vidiš oranje, vidiš gore? Pa Bogu ubio, oranje 5 duluma, a ja imam 108 duluma, nije oranje. Jedan im čovjek nosi rakiju, jedan pivo, kaže, šta ćeš pojesti popit? Ali ima ljudi, on ne voli to, znači te bolje se moraš čuvati. Imam kozurina, ima svega, Bože pomozi. Vidim, imaš koze ovaj... Imam, hvala Bogu, imam. Muzeš li pa piješ mlijeko? Ma, bače, ne muzem ja koze, sebe, šopop, ne muzem. Muzo je Pero, pa mi jednu kozu stio, ne daj Bože. Napao mi jednu kozu moj Pero. A reci ti meni, Vujo, s obzirom da je jako skupo magareće mlijeko, a ti imaš i magarad ovdje, magarica, da li to ikad koristiš, da li muzeš magarce? Ne muzem ja magarce. Kaži mi kad se planira odlazak kući, na Manjaču? Boga mi trebalo oko maja trebalo doći. Nešto, oko 20. aprila, 25. i tako. Gdje si smješten na Manjači tačno? Ja sam gore dalje od Manjače, samo prema Ribniku. Ratkovo? Dolje Ratkovo, da. Kod ključa. Sad trenutno je kuća zaključana, je li tako? Jes, Bog, zato sam kuću jesenas. Kad sam pošao, evo mi ključa, evo ga volju, u džepu. Znaš kako mi je teško? Sam sam, sam sam. E njemu dao, dao bi te brat. Ima paše, ima, evo vidiš, bađu. Ako nema ovo paše, možda nekog nema na poligonu. Što je nikom, kad je čovjek mene napao, kaže, gdje spuštio? Rekao, niđe. Ali mi špako da pa usta jedi da mi jebe majku, jedi. Pa gdje čaj je stravo, rekao ja ne preživam, nisam ovo sa preživarka. Znači, dobro jebi. Vidim, ovce su zadovoljne, znači trava je ovdje pa nis, relativno dobro. Nisam, sam mislim od odgovor prvi vasa, nisam zadovoljen. Ja sam zadovoljen. Ja sam kigo ja zadovoljen, ja sam zadovoljen. Ja volim ovo. Neko ne voli ovo, ja to volim čuvat. I znaš šta meni, ovo ja se odmajam, ovo meni ne bosi. To je profesor, bio profesor kod me je mali dragici. On je pametan čovjek, ali bate, zapad da ja znam 7 puta 6 za 42, ja tam znam u sred noći. Kaj čovjek ja zaboravio, pa nikad nisam ni znao kako zaboraviti. Nešto da znaš, kaj ja bio umjetnik sliko i zaboravio slike. Kaže da miješam boje, pa fako ćeš grom tu. Boje, kako ćeš mi ješiti, znaš bojiti ili ne znaš bojiti? I da praviš mi iz boja. Šta ti ješ mojo, kada stignu janjci? Da. Ima li problema sa prodajom? O, imam, ja imam rođaka svog radu. Koji rade? Ovaj, RB. Jel on kupuje ili? On kupuje, čača mu imao krupne ovce kakve. A to rade Božić? Da, RB. Znači, Rade voli tu domaću proizvodnju sa Manjače. On će bojit sad koji tota. On će sad početi gulit ovaj, onu koru pa bojit, farbet, ne lač. U srnu bijel. Daći. A lijepo je to čigo ja, sve je to dobro. Ovo je zborba. Ali ja kad kažem da mi je doće zbora, mene ovo se nije zbitne. Sada svoja junčića. Pa što bude, Bože pomozi, ja ću isreširati, što kaže meni Duško Savrano Đuja, isreširati, ne, i ne mojim štjeliti, ne mojim štjeliti, što sam izvuko, izvuko. Ne trebam šešir, mimo šešir. Bog se da ti uvić, kakav. E, zato sam ostao vođe malo duže, mogu uzeti 2 tone žita, a ja ću spremiti do Uskrsa, pa ću biti. Meni je rađe žao, umrla u rađe žena, ali umrla ne može, Bože pomozi, nije on ubio. Nije umorio, ali vidimo tamo šta je. Bude da bude, čovjek mora gledati naprijed i da ide dalje. E tako, sve tvoje živo, sve tako. Čovjek koji se god bori ima svega, ko ne borio nema ništa.
ovo su predjeli Bogom dani za bavljenje ovim, čim se ti baviš. Ali nema tog mladog naraštaja koji bi nema to tu, uspješno dragi, radio. Dragi Miroslave, tu niti nima naraštaja. Ova sve je zaraz ova. Ja sam nekad dolazio u ova polja 15 dana. Preko puta i po 15 dana. Sad ljudi uzorali. Kaže, ljudi zarali više posle nek stori. Nema, kaže, pajdaš, crveni kurčić, nema pet. Kaže, niste ni složio. Pa niste se ni dobio. Dala mu je država, a on ništa nije dobio. On je dobio što je dobio državi. Tači. Od tebe, vuj, ona uzdaj se u se i u svoje kljuse, ti nici navadio se tražiti ni od države, ni od bilo koga. Slobodno ne ovi velikaši, to kaže, ja kupio stan, kaže, dragi moj, čigoja, što je goć tuđe, sve mi grom pobio i upobio gdje su, to je moje. Imao sam lan, baćo, 12 ovaca tuđe, ove godine sam ih kupio. Sve mi grom pobio moje. Što će mi tuđe? Ja ako nemam osvoga, moj jedni čača Viko, imao mi ja sice u Švicarskoj, kaže da nemaš jedan franaka, ja ćem dati. Meni ne trebaju franke. Ono što nemam u džepu, nije, ne trebam ništa. Imamo, hvala Bogu, Bog dao meni, ja ako mi dati, moram dati. Kome neću, ne dam. Ja volim ovo, imamo mi svega, nisam ja proćak. Ja sam mogu ići, isto, tigoja, ja sam mogu ići na poligon, eno žita. Ne treba ja da žuješ. Moja osa uđe ili ušto, nema čuvara, imam kolkući čuvar, ali moja osa neće užiti. 70% ljudi znam sa poligona, Gašće, Vrbaške, Orahove, Jakić do Dubice. Ljudi se povuklu odavde. Oni moraju glumiti o sebi sinu. A ja nisam ja taj profesor. On zna u čelema. Koliko i ja znam u čelema. On je profesor. Ja kažem, budite nije profesor. Ja moram sad uzeti 5.000 i uzeti 7 diplomu. A ja nisam profesor, ne treba mi bolje da ja učim tuđu vječka, ja nemam pojma o tom. Ja moram od ovog čolji, od ovog, vidiš ovaj čolj. Ja, ova je perna čolja. Ali ova čolja izdaje nisu iste čolje. Jebom. Znači najbitnije je da si ti zadovoljen da ono samo liko koliko... Samo obraza kako igra. Moja pokojna baba mi igra samo kako igra. Kaj je čovjek obraza? Samo kako igra mora u Bosni. A što on ima obraz? Ima i moje dupe obraz. Ti koliko zaradiš tebi može dosta. Biti moje i porodic, tebi dosta. Mojoj porodici meni mora biti. Meni moje porodici. Meni, i nikad nisu prokleti. Moj čača nije radio oko švabe. Imamo što imamo. Ja niko nije na dva štapa, baš pasek. Moja mati ide, ja sam rekao, mati koja si igra, ja igra se nogomet, a ja i ujka paja. Ja se bojim samo da će on i mati igrati nogomet. Rekao, go za zvijezdu, šta će? Šta će, ja nisam moja mati, moj čača. Došao, dobro došao. U dobro nas našao, u boljem nas ostavio. Žive i nek se ovako uvijek usio. Ja bolio vidi čobre da sad leži. Ja sam splanuo svoje blago. Ja pozdio svog Žiku i on voli ovo se nek on njih plani u poligonu. A joj, moj bač, što on ima čez za me? To nema Evropa, bač. Ja nju pozdravljam. Ja samo s njim, ja nju pozdravljam, bač. Živio. Volim me zbog serke, samo je momče. Živio, samo. Nek bude sve čime po pesu. Nikad nije bila kriza, bač.